Podsjetimo da još LGBT Games danas ja igramo Sheep Quest. Nastav. Ne mogu se pomerim nagla. I meni nisam, ja se pomarim i vratim me, zašto? Još sam njima. Evo, pokrenuo sam se. Rađe sam dobro skoro sam. Nećete uzeti moju ovcu. Uzeo sam jednu ovcu. Uzeo sam jednu ovcu. Ja se bio sad ću biti. Ubi ga. Idem da imam, jedinim imam ovcu, pa to se vidi, to je delo. Kaže ubi ga, ja se jedini bio. Sam sam bio ne 10. Hvala, nemoj me tući. Šta je ovo? Ovo ima žutu kockicu. I udara me s 20 metara, dečko. Sad, idem dok radim žutima. Ostani. Ovo je bilo izdanje. Kako se to kaže? Ajde, čuvam. Ne, ispala ti ovca, zašto si promenio? Nije, neko mi je skinuo. Ubio muš. Dvojica. Aj požuri. Vidi ga ovaj, ubi me. Ne mogu, što se stvarno ovako sporo. Na 6 sekundi. Tako ti je sporo. Idem na povcu. Vidi ga ovaj. Uzmi je, ajde čuvam ti leđe. Opet mi spalo. A zašto menjaš? Vidi ovaj s Iron Mačem, to ubio sam. Ne. Beži, moram da uzmem ovcu. Uzeo sam. Jebi ga nakon skinu. Aj beži. Imam pola health. Tako je bre. Vidi koliko plavi dolazi. Samo, ili sad? Ajde isto. Hoćeš da timujemo? Šta je bro, ovo haker neki. Tako, idi povci. Ja ću. Ne smije plavima da dam da uzmem ovdje, sačekaj. Ja ću na plavi. Idi, uzmi mi ovdje. Ajde, beži, ubili me, ajde. Double run. Tako je bre. Ne! Zašto, Ivane? Neće se pokupi ovca. A ne, nego, brate, zašto promeniš svaki put? Zašto zaboravim? Šta? Da, imaju više ovaca od nas, desi. Šta lako je, dečko? Ona naša crvena zna. Tako je. Idem da uzmem žutim. Otišao je nastavno. Vidiš šta je zelenih tu umro. A ja nemam health. Vidi centru. Ovce. Pogodalo mi još jednom sa strelom. Pomagaj, brzo. Idi ka meni. A jebi ga ubišem. Ma dobro. Ajmo, dobar će ovo game biti. Uglavnom vas je ubio obojicu. Evo dok ja po drugu, sad čekaj ti malo. Uzima, požuri. Neć! Ajmo. Sad idem ja. Idi probaj da uzmiš plavi. U stvari idi. Idu kanala plavi. Ovo je naša baza. Šta ste se utronjali pre? Što beže sad? Samo da nam ne dođe neko iza posla. Mogu ih udarimo da ovoga. Dobra, ajde, čuvaj, idi povcu, ajde. Pazi, tu ti imam plavi. Ne mogu. Double jump. Nemam se. Pazi, žuti je. Opet si promenio, dečko. Double jump. Sad mi skinu. Da. Stisni, ubio. Uzmi, ajde. Ne. Mazim ove što me gađaju sa strelama. Ne mogu uzem ovcu pola sata. Ne. Opet je skinuo, viš. Ovo sam uzeo. Pazi. Zeleni, nema helta. A nemam ni ja to. Tako je, ubio sam ga. Ovo žuti letište. Ajde, idi. Ja ti zrcim da idem. Ajde, uzmi tu. Ne daj samo da plavi, uzmi ovo se. Ne daj plavi da uzmi. Idemo na plavi. Sve ne idemo na plavi, A ne, izgubit ćemo. Uzmi još jednu, brzo. Uzmi tu obavezu. I double jump. Evo. Ne menjam se.
Čekaj. Tako je bre. O, ga je ovaj žuti što mi radi već. Ne, nemoj. To idemo u produžetki, ko prvi donese ovcu. Odih ja po onu novu. Žuri. Ja ću da nam... Kako su uzeli? Ja pa. Hoćemo još jedno? Ajme ljudi, još jedno. Ja, ne lijepo. Ovo bi trebalo da dobijemo. Ako na početku uzmemo ovca, onda dobija. Pa i prošli smo na početku mi uzeli. Onda nisam stavio drugi. Nisam, dvije sam uzela. Zašto? Znam. To mi nisam stavio, nema kako. A ko me je ubio? Ja nosim jednu. Nije, skinuo mi početku. To imamo 4 ovce. Kako se mi pešao? Nećeš mi uzeti. Ljudi, izašao Greg za film 15. Ja sam najsrećniji čovjek na svijetu. Ajde, idem ja po ovcu. Ti! Ajde, Svi imamo jebeno. pa sjeva mi, ne znam da smo zemlje, razumiješ? Da mi jasno nešto što. Ajde, idi uzmi. Od crvene nisu. Ostani tu, Ivana. Uzmi ovcu, uzmi. Pazi, ja ću da te štitim, da pravom bar. Otišao si na pogrešnu stranu. Gdje je ovaj lik prošao kroz mene? Ja ću uzimam ovo ovdje. Čekaj, idi tamo, čuj me samo. Tako je bre. A zeleni nemaju ništa. Dolazi jedan crveni radijski. Dobro. Bio sam. Ne! Uzimam ovdje, pomogu. Daj bre, ubio me, se strela. Čuvaj se. Čekaj, ja odoh do crvenih jer nikog od njih ne čujem. Tako moram da im uzmem ovcu. Samo jednu da im uzmem. Niko si ja pogledao. Dečko, ja im uzeo crvenim ovcu. Tako. 10 imamo. Čuvaj se, sad čuvaj. Sad nam ne mogu ništa naredno 2 minuta, definitivno. Ne, ja idem po ovci, da. Pa da, nego. Ja budu se. Tako je bre. Sad idem ja, čekaj. Ubito. Ubit ćemo ovaj tako. Zeleni. Ma vjerojatno bi bio slučaj. Nađu strelarca. Čekaj, vidi. Uzmi ovce. I šprint. Šta radi ovaj čovjek? Šta je ovo na mogu ubija? Ubili mene se. Ostani da čuješ. Kako? Evo uzemi. A daj, nema uše, jebote, ovaj haker udara me s 5 metra. Pušta. Crveni se ubija što ne znam. Ma dobijamo ovaj jemenic. Aj čekaj, idem da uzmem. Aj potutli se sa svim crvenim. Ne, samo uzimam ovce. Ovaj me stalno, svako umela još od. Dečko me udara sa 5 metara. Znaš koliko me nervira? Taj crveni, gledaj. Ja sam prvo, nešto ne da. Tu ti je ovca. Ne ubija. Udri. Ups. Nije double jump. Hoće na sljedeći na sve. Dobro, ja mislim da smo pobedili. Nema to šta misli. Ja ne mislim, ja znam. Sad sad dođe, svako nam uzme po jednu ovcu.
nema čuva. Uzeo sam ja crveni moc. Ovi su pola livola, vidjeli kako su. Dobro, ja uzeo crveni moc. Uzeti se dvije. Jedno, neko je uzeo. Ljudi, ovo je glupa pobjeda, iskreno. Šta glupa, zavis. Tako je, bre. Ok, ljudi, to je to za ovu epizodu, pa zdravim.